Izazov 8. Zamenimo uloge. Ovog puta zadatak za naše takmičare je naizgled jednostavan. Potrebno je da imitiraju jedni druge. Izgled, ponašanje i sadržaj. Dobar dan svima i dobrodošli u Sixth Show. Ja sam Filip Vukić, drago mi je, a sa mnom danas moja devojka Taša ili ti mala veštica. Ćao ljudi! Da, moja ljubav Taša. Danas ćemo da vam snimimo neke kao skečeve i to tako sa TikToka i... Zato što smo mi najslađi par na TikToku, izvinam, zavide, mnogo smo znači. Ljubav moja! Molim te! Šalim se, ja sam Ina Rizanović, ovo je Iri Rina i ona glumi danas malo vešticu dok ja... Sam ja ovako glavata, ja čini nisam. A ja sam danas Filip! Ja ste mi dobri da ove muške glaske. A ja koja sam hajpovana minus 5%, ne ide mi baš. Tašo, ono, sorry brate. Absolutno nije... E da, pošto ja nisam kompletan Filip, ja sam kupila sebi crnu kosu. Nisam ni ja kompletna Taša, nemam crnu kosu. Da. I... Ali šta da radim? Morat ću da se obučem kao Filip, što znate, on nosi široke dukseve i nacrtaću sebi crne obrve, pošto on zapravo ima crne obrve. Ličim ja da li sam ja luda ili dečko ima kratku kosu tipa na jedan ošišanu, ovo mi liči više na Euras nego na Filipa Vukića, al ajde. Mina u ulozi Everas. Znači, eto, obrve, brkove nema, možda neke tačke kao kreći. Pa onako, o malo može. Mislim da ljudi vidi... Pa imaš malo šanu. Već imaš malo, da? Već malo ima. Kako? Da to se vidlo i bez toga. Tašu zubavi, malo mi čupaš kosu. Sorry, Džabi. Daže, ljubavi, malo mi si mi poremetila ovu periku. Šta ti je, Daša, ljubavi? Part 1 ocenjivanje mojih bivših. Prva je Daša. Molim! Puši ljubavi! Izvini, šalio sam se. Mislim da moram prvo pre da promenim ovaj naglasak. Daša, moja ljubav mi namešta kosu. Pa mislim, on ne priča kao ja. Ma dobro je, bre, opušteno, lagano, bratski. Lagano, brate. Lagano, brate. Lagano. Imamo video kako Filip prankuje Tašu i zove je po imenu neke bivše devojke koja se zove Maj. Sad ćemo da vam pustimo. Snimamo video. Češ ti da ti ja prebijem, šta? E, Majo, hoćeš li da snimamo video zajedno? A hoćeš ti da ja tebe prebijem, šta? Što pričaš muški? Pa nije muški, ali ona nema piskav, nego ima onako lep glas. To je to. Uspjeli smo. Da. Treba da skoči na tebe na kraju. Ajde. Pa ajde, skoči na mene. Pa šta pa mislim? E, Majo, hoćeš li da snimamo video zajedno? Češ ti da ja tebe prebijem, šta? Ovo je uspjelo! Udarila za nogu. O, Tašo, ljubavi. Tako da, tiktokeri, ocenjivanje tiktokera kao profesora, part 2. Tako da, istorija. Ovo su 10 razloga zašto je Prvi svjetski rat počeo. I tako da... Dopunska iz aeronauke. Ja stvarno ne znam zašto sam ja ovde. Može neko meni da objasni zašto sam ja ovde? Fizičko. Znaš kako, ja ću tebi da upišem 2. Ali znaš kako, važno je da si kreativ. Ajde postru, ajde, ajde postru, ajde. Ne može ovaj više, ne može više ovaj leskovački. Moram malo da se prešaltam ovako da bi bila Filip, da bi bio Filip zaista. I to je to. I to je to, ljudi, za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo kako glumim Filipa.
i... Podaš ti skinula te brkove pa se ne vide, znači ovo sa tvoji, oni su baš bili prezi. Tebro, ovo su nacrtani brkovi. I to je to, ljudi, nastavite nas gledate. Ljubim vas! Da li verujete u paranormalne stvari? Iskreno, ni ja nisam verovala. Dok mi se nisu dogodile. Zdravo svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi klip. Želim da vam pokažem jednu foru koja je stvarno mnogo korisna. Stvarno, izvinite što izgledao kao retard, ali imam jednu foru da pokažem kako da zaustavite štucanje. Sve što treba da uradite je da prepunite svoja usta vazduhom i izašete i izdišete, prepunite usta vazduhom i tako više puta. Eto ga! Odlučila sam da vam pokažem koreografiju za jednu jako emotivnu pesmu koja je vezana onako za ceo moj period, celu moju istoriju. Pre svega jedna jako emotivna pesma koja će konačno dobiti svoju koreografiju. Još jednom da napomenem, jako potresna pesma za mene i dugo sam smišljala ovu koreografiju i sad ćete da vidite o čemu se radi. Ovo video traje 2 sekunde. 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 A ovo video nije trajao 2 sekunde. I ljudi, nadam se da vam se dopala moja imitacija. Veliki pozdrav za Ančićku i veliki pozdrav za sve vas koji gledate Six Show i vidimo se u sljedećem izazovu. Zapratite me na svim društvenim mrežama. Ivan Simić 03. Ćao! Današnji izazov jeste da imitiram jedni drugi, odnosno da imitiram svog kolegu neka stojka iz Six Showa. I ja sam ovdje došla na zemski hej i pokušat ću malo da imitiram njega i njegove neke pokrete i neke njegove fore i tako to, pa vidjet ćemo kako će to da ispadne. Gde ste ljudi, dobrodošli u novi izazov, neka stojka ovdje s vama. Danas smo ovdje došli, brate, malo na zemljanski kej, brate, da se z***avamo i malo da neke ljude sprdamo ovdje, da pravimo neke prankove, neko ludilo. Znači, ljudi, ja sam kapuljač ostavio zato što je mnogo hladno, brate, baš duva neki vjetar, ali je to dobra stvar zato što smo na vazduhu i nema nikakvih virusa, nema ničega. Zamisli, neki ne bili sa moje parolje. Strašno, ovdje, i tako, došli smo ovdje. Što gledaš? Zovem tu broj je zauz. Zašto neće da se javi, ne padam joj na pamet. A on tu za dobijanje. Znači, ostanite sa mnom, zato ćemo da pravimo još mnogo izazova sa svim mojim ljudima koje ovdje vidite. Aha, ima ih baš puno, ali da? Ostanite uz neka stojka i pratite me na YouTube-u. Znači, najnovi izazov, znači ludilo totalno, vrlo originalno. Sad ću se popnem ovdje na ovu kantu, da probam da ne upadnem u kantu i znači da pevam pesmu, koja je pesma Kida, sad ćete čujete koja je pesma. Moj si favorit, to tebi se se oprašta. I ljudi, to je bila moja imitacija našeg druga neka stojka iz Six Show. Nadam se da se nisi uvrijedio, ja sam možda malo preterala i karikirala sve ovo. Ali to je bio moj pokušaj da tebe izimitiram. Uglavnom, ljudi, nastavite da gledate Six Show. Ljubim se. I pozdrav svima, ljudi, sa vama je Simić Ivan ili Ivan Simić. Ivan Simić. Tako da, ljudi, sada ćemo glumiti njega.
ja kad poželim nešto da uradim, ja to i uradim! Ljudi, pisao sam faks! Kralj, brate! Sata pre, sedem u prvu klupku, posljednja štrebečina, jako sam ponosan na sebe. Šta već je ovo? Šta radiš, brate, Stojko? Šta radiš to, Stojko? Brate, gledam Ivana, brate. Dobro. I brate, moram da ga izimitiram to. Da li ćeš to uspjeti? Ma, teško, brate, kritičan. Priči. Ćao ljudi. Pričam, anđeli. Dobro ovo. Da li želite da čujete priču kako sam doktor? Ne želim. Čekaj, samo sekundu. Ljudi, ocenim užasan u stanu. Čekamo da izađe iz kupatila, te polijemo vodom. Polit će i voda. O, nemoj me spuzat! Čekajte, stanite, moramo naći neki bolji klip. Ajmo ovo, da vidimo šta je ovo. Da, stani, ves! Moment. O Bože, me sačuvaj sa klona. Sorry, brate, ali kao... A me sprzaš? Ljubio gledalo, brate. O, gledalo, ljubio! No, sač, nemoj me se... Ko je najjači? Straću tela, stiže ti za svaki deo tvojeg dela. Možda bolje od te dela, ne mi ogružu dano. A znaš kaj vodu? Ne. Baby, to je vodu. Znaš te bum bum. Najjači, brat. Zapratite ga svi. Šalim se, nemoj niko da ga zaprati, ovaj cringe. Duva balon. Ti si me bolio, naša ljubav se avatira, mene si bolio, dobro si me bio. Dobro je, ljudi, to je to. Vidimo se. I čao ljudi, ovdje Ksenija Grubišić i dobili smo novi izazov od Sik Showa da danas pokažemo kako izgleda naš običan dan. Ja moram da vam pokažem, pre nego što počnemo, da sam ja uradila nadogradnju svoje kose i da sam stavila ovdje ovako da bude roze boje i stavila sam neke crne pramenove, malo je to onako čisto za promjenu. I uglavnom, sada ću da vam pokažem kako izgleda moj dan, to jest moje konkretno veče, zato što iskreno ja dan uopšte ne volim da izlazim iz kuće, mene mnogo mrzi da izlazim napolje i volim samo da spavam po ceo dan i da pevam i da pričam sa svojim drugarima. Ali uglavnom sad ću da vam pokažem kako izgleda eto jedno veče, jedan izlazak sa mnom, gde ja volim tako da pevam s vremena na vrijeme. Uglavnom, mnogo volim moju kosu. Sad ću vam pokazati moju kombinaciju ove što ću ja nositi večeras. Izvinite malo ovdje zbog ovoga svjetla, ali evo ovako. Znači, ova je moja kombinacija za večeras, jako lijepo izgleda. Sad ću vam slikati, snimit ću vam ovdje dole da vidite koje cipele nosim. Jako su lepe, stvarno. Nisam sigurna da li mi ova boja kose baš ide nešto uz ovu jaknu koju sam obukla za večeras. Malo je čudno, ovaj treba i ja da se naviknem, treba i vi da se naviknete, ali ovo sam od sada nova ja. Nasa će vam se dopasti. Uglavnom, idemo sada da čujete koncert koji ja tako volim da držim s vremena na vrijeme i kako zvuči. Evo ovako, ljudi moji, sada sam ušetala u lokal gdje treba da održim svoj nastup. Evo tamo ljudi neki pričaju, pa ćemo sada da upadnemo da čujete šta sam ja spremila za večeras. Sad ćemo da upadnemo.
Gde ste ljudi, za ovaj izazov imamo da glumimo nekoga od ostalih takmičara i ja sam izabrao Minu, zato što su se svi već podelili, meni je ostala Mina. Ja Minu iskreno najmanje znam, ali pokušat ću da izimitiram onako najbolje, pogotovo što je ona baš specifična jer je iz Leskovca. I Leskovac? Morao sam tu foru da bacim, izvinite. Pokušat ću nju da skinem onako profesionalno. Vidjet ću, vjerojatno će da bude jako loše. Probat ćemo, ljudi, probat ćemo, pa ćemo da vidimo. Voli moderno da se oblači poprilično, ali volim da nosi ovako puvnaste ove stvari. Tako da vidjet ćemo šta možemo da nađemo u ormaru moje majke. Treba mi neću pomoć, definitivno. 3, 2, 1... Tašo! Če da mi pomogneš danas? Ko ćeš tebe pomoći? Pa, treba da se maskiram u Minu Arizanović. O, pa idemo. Šta ćemo prvo da radimo? Te šminkam šta? Pa ne, mislim, kao izabrao sam sliku koju ću da radim, tako da, jel imaš šminku sad kod sebe? Imam. E, dobro, malo ćeš da me našminkaš prema njoj, da stavimo neku bundicu, nešto, i da... Pričamo po leskovački. A tako kaže, ne? Po leskovački. Leskovački. Po leskovački. Ne znam. Po leskovački. Ne znam. Ne, nisam ne znam. Čekaj, ali to je tvoja njosa. Ali ti ne treba kupujem posljedno tvoje, da sam ne znam. Da. WTF? Jo, kako ću da sviješ, kako ću highlighterati? Highlighterati. Da ti si ja... Aaaaaa! Nešto ličiš, jebate! Čekaj, ne možeš tako jedno oko da ti bude otvoreno, a drugo je zatvoreno. Što? Pa zato što ne mogu lijepo da ga nacrtam. Čekaj. Wow! Ok, evo ga eyeliner, sad mi ova stavlja highlighter. Da se sijaš. Samo da se sija. Slip. A sad? Sad stavljamo periku, s obzirom da je šminka gotova. Carmin! Carmin! Ok, Carmin, šta god. A dobro, nije loše, iskreno. Idiot. Ok, ovo je znači završeni proizvod, ili tako? E sad ću da imitiram Minu, kako ona kaže. Danas kuvamo jaja. Hasta la vista, baby! Imam novi plan, imam novi plan. Ne spuštaj na prozore rolete. Ja se stvarno izvinjavam male veštici Taši zato što cijel dan uhvatim njenog dečka na društvenim mrežama. Molim! Ja danas po ceo dan uhodim Filipa, odnosno dečka od male veštice. Ako hoćete da saznate zašto uhodim Filipa i Tašu i Filipa, obavezno zapratite moj Instagram, okej? Okay? Ali ona kad ga razvuče, bre, ona mu da. Šmek. Šmek. Volim Tallinn,
samo smanji. To je to, ljudi, hvala vam što ste gledali ovo moje gubljenje koje je trajalo par minuta. Ja se izvinjavam na ovome, nadam se da sam dobro skinuo minu. To je to, ne radim nikad više ovo, hvala vam.